Mnogi su samo obilazili oko problema, naš sledeći govornik te iste probleme uspešno rešava. Sada ti isti kritikuju njegov rad, a on radi jer zna da 1 gram delanja vredi više od tone teoretisanja. Stalno nas podsjeća da mi biramo kakav ćemo život imati, da je život izbor, a ne sudbina, i da izabrani život znači slobodu, a nametnuti je samo puko životarenje. Zato je na nama da 24. aprila izaberemo rad, da damo šansu Srbiji da se obnovi privreda, da fabrike ožive i da se industrijski centri probude, da Srbija bude tražena turistička destinacija, da naša deca ne odlaze u potrazi za boljim životom u druge zemlje, već da Srbija bude zemlja u kojoj se dobro živi, da se ujedinimo za bolju budućnost i da Srbija pobeđuje. Dame i gospodo, uvaženi prijatelji, pozdravimo predsjednika Vlade Republike Srbije i predsjednika Srpske napredne stranke, gospodina Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, dragi prijatelji, hoću pre svega da vam se zahvalim na gostoprimstvu. Mi smo danas promenili mesto gde ćemo da održavamo skup i zamolio bih sve Užičane da odu na humanitarni turnir i mi ćemo dati svoj prilog. Mislim da je veoma važno da pokažemo da su nam važniji građani od naših političkih i partijskih skupova. Takođe, da se malo našalim, vidim Tihomire da si lepo organizovao kampanju za Nikolu Selakovića da bude ministar i u buduće. Samo to ima... Samo, znate, zec je još u šumi, a ražanj ste već spremili. Imamo pre toga 24. pa da vidimo šta će i kako da bude. Došao sam, dragi prijatelji, obilazio sam aerodrom Ponikve. Mnogo toga smo u tišini u prethodnim mesecima uradili na Ponikvama. I ja mislim da će u potpunosti biti spreman za saobraćaj. Mogli smo mi sad da ga otvaramo kao što su neki drugi otvarali Lađevce pa i dalje ne rade, ali aerodrom Ponikve ćemo krajem avgusta da otvorimo za saobraćaj i tu će nam biti potrebna podrška svih ljudi koji imaju dobre veze u inostranstvu. Možemo mi to da izdržimo i preko aerodroma Nikola Tesla, može i naša država i pomoći će, ali tu će biti potrebna pomoć i Nenada Popovića i mnogih drugih da organizujemo tur operatere i iz Rusije, da nam direktno avioni sleću na Ponikve. Danas može da primi ATR i A319, moći će da primi i A320, dakle sve moderne avione moći će da primi Užice i Ponikve, i za Užice, i za Zlatibor, i za Višegrad, i za Mokru Goru. I to je jedna od stvari koja je drugačija u odnosu na ono što smo imali. Uskoro ćemo pre avgusta da otvorimo fabriku u Uzićima. Ne znam da li se ljudi iz Požege više raduju. Nikad ne znam gde je granica Požege i Užica katastarski, ali svejedno radit će i jedni i drugi u Uzićima za 12,7 mm municiju. Dovešćemo jednog automobilskog investitora za automobilske delove. Time pokušati da popravimo ne laku, rekao bih, relativno tešku situaciju što se broja nezaposlenih u Užicu tiče, ali ćemo istovremeno da radimo put do Požege, autoput do Požege, a onda nam nije daleko ni da uradimo to što treba da uradimo do Užica. Radimo već na popravljanju i obnavljanju pruge Beograd-Bar i nastavit ćemo to intenzivno i u tom slučaju Užice ima mnogo veću šansu za privlačenje investitora nego što je to bio slučaj do danas. Ovo sam vam sve rekao i namerno nismo danas vodili kamere gore na Ponikve, da biste dobro znali da se nimalo ne šalimo i da ono što govorimo je puna i sušta istina. Isto mislim da se borimo i za južni deo Zlatiborskog okruga, to su i Priboj, i Prijepolje, i Nova Varoš, i Čajetina, da pokažemo da
Nešto manja mesta od Užica svakako nisu i neće biti zapostavljena. Ali hoću pre svega da vam kažem da ono što je Nikola govorio je nažalost istina. Potrebna nam je stabilnost, potrebna nam je mir, više nego ikada. I na ovim izborima imamo, rekao bih, dilemu ili da se vraćamo u prošlost, u pljačkašku privatizaciju koja je razorila i uništila gotovo sve fabrike, sve firme ovde u Užicu, da se vraćamo u vreme kada smo bili evropski i svetski gubavac, kada su svi na nas kao na najgore ukazivali prstom, ili želimo da imamo normalnu budućnost, budućnost u kojoj će naša deca moći da ostanu na svojim ognjištima, da se pristojno školuju, da imaju pristojne plate i da imaju pristojne živote. Mi smo uspeli u prethodne 2 godine, a to možete da čujete ne od nas, to možete da čujete od svih svetskih zvaničnika, od ljudi iz MMF-a, Svetske banke. Uspeli smo da zaustavimo strmoglavi pad kojem je Srbija bila izložena, zahvaljujući, ja ne govorim teške reči, ali ako bih rekao katastrofalnoj vlasti, mislim da nisam ni preterao ni rekao tešku reč. Jer sve što je moglo da se uništi od naših fabrika, sve što su naši očevi i dedovi stvarali godinama i decenijama u Srbiji, uspeli su za samo nekoliko godina da razore i da unište. A ja sam danas došao iz Sremske Mitrovice, gde smo 2003. je bila ta propala privatizacija, danas 2016. ponovo otvaramo Mitroc i vraćamo stari sjaj mesnoj industriji Srbije. Ipak je nešto. I ja znam, dragi prijatelji, šta god da vam kažem, znam da teško živite i znam da je nemoguće i besmisleno bi bilo da vas uveravam kako teče med i mleko. Neće teći ni sutra. I ko god dođe da vam to kaže, taj vam ne govori istinu. Slušao sam neke u kasne noćne sate u reprizama njihovih gostovanja ovde i odavde sa ovog trga u Užicu i iz nekih drugih sala u Užicu. I sve što sam čuo od njih bile su reči mržnje, jezik mržnje i ama baš ništa više. Shvatio sam mrze Vučića, razumeo sam da im je to i plan, i program, i pogled u budućnost, ali nikako nisam čuo kako će da obezbede nova radna mesta. Nikako nisam uspeo da čujem kako će da sačuvaju da nam deficit bude ovako nizak. A evo da vam to kažem svima da jednostavnim srpskim jezikom razumete, prvi put posle mnogo godina, a da nismo imali privatizaciju iz kojih bi prihodovali u naš budžet. Prvi put da nismo u minusu u državnoj kasi u prva 4 meseca. Ni jedan jedini dinar, iako smo platili 60 milijardi dinara. 500 miliona evra smo platili kamata u prva 3,5 meseca. Sa 500 miliona evra plaćenih kamata u prva 3 meseca mi smo uspeli da ne budemo u minusu i da sve isplatimo na vreme. I plate i penzije, bez dana kašnjenja. Neko će reći nisu veliki, ja ću da kažem u pravu ste, nisu. Ali za razliku od onih koji bi pred izbore sve povećavali, a posle izbora državu dovodili do bankrotstva, ja namerno nisam hteo pred izbore ničiji glas da kupujem, jer nikada neću da kupujem glasove, hoću da se borim za bolju i drugačiju i uspešniju Srbiju. Zato sam došao sada vam kažem, napravili smo zdraviju i bolju Srbiju. Pogledajte, pre 3 dana predstavnici MMF-a rekli su nama nešto zbog čega sam veoma ponosan. Vrlo je teško izvući reč pohvale iz usta bilo koga iz MMF-a ili Svetske banke. Došli su i rekli su, jedno je sigurno, onaj ko pobedi, onaj ko nasledi Vučića na mestu premijera, imaće mnogo bolju situaciju i u državnoj kasi i u vladi nego što je imao Vučić kada je preuzimao mesto premijera. Slušajte, možete li nešto lepše da čujete, a da ste na mom mestu? Pre 3 dana kada sam ugostio mađarskog premijera Viktora Orbana, on mi je rekao, ja vidim, znam kako je to u Mađarskoj bilo pre deceniju, ja vidim da su sledeće 4 godine najbolje za Srbiju, da ćete da pokupite najveći broj investitora, da svi žele da dođu u Srbiju. A onda smo dan za danom krenuli nekako da nižemo plodove našeg ranijeg rada od pre godinu i pola godine, da otvaramo fabriku za fabrikom, od Teklasa u Vladičinom Hanu
Johnson Elektrika drugog pogona, Astera u Nišu, Mitrosa u Sremskoj Mitrovici. Danas sam obišao Ponikve. Da vam kažem, Ponikve izgledaju predivno. Samo da vidite kako vam izgleda aerodromska zgrada. Od nečega što je bila ruševina, od nečega što nije ličilo ni na šta, danas jedan veoma lep i uređeni aerodrom. I ja znam, dragi prijatelji, da nama Srbima nikad ništa nije dobro. I dobro je da smo takvi. I nikad ništa nam neće biti dobro. Ali ja znam takođe jednu stvar, da Srbi makoliko kukali, makoliko se žalili, na kraju krajeva, kao vredni i pošteni ljudi, umeju da poštuju rad. I u prethodne 2 godine, samo jednu stvar sam siguran, to je da ste primetili koliko smo radili, koliko smo vredni bili i koliko smo se za Srbiju borili. Dok su neki zimovali na Maldivima, letovali na Brionima i to u vreme oluje, neki drugi su radili, pravili sastanke zbog kojih smo mogli da otvaramo radna mesta. I ne zaboravite, kada su se posvađali Turci i Rusi i kada 99% Srbije je bilo na ruskoj strani, ja sam smeo i imao dovoljno hrabrosti da primim i ugostim i turskog premijera Davutoglu'a, a posle tog susreta do 3 noću sam ostao s turskim investitorima. Posle toga obezbedio sam 3000 radnih mesta za naše ljude širom Srbije u turskim kompanijama. 3000 porodica su dobile hleb. To je ozbiljna politika. To je odgovorna politika. To je politika koja donosi rezultate, a ne politika podilaženja bilo kome. Zato se ja ne udvaram ni dodvoravam ni vama, poštovani Užičani, Zlatiborci, večeras. Ne radim to nikada. Meni nije teško da izgubim vlast, kao što je nekim drugima koji 16 godina vladaju. Znate, radio sam vredno i za razliku od njih ja smijem da odgovaram na sva pitanja o imovini i o svemu drugom, jer znam da sam pošten, znam da ništa nikome ne dugujem i znam da hoću da ostanem u ovoj zemlji, da se borim i za svoju i za vašu decu. I kao što vidite, naučili ste na moje lice, obično namrgođeno, namršteno, što bi moj sin rekao, uvek si nadrndan. A jest. Ali nekako u poslednje vreme u ovoj kampanji mnogo mi je lakše. Mnogo mi je lakše i nasmejaniji sam mnogo, zato što sve što više analiziram šta je to što smo napravili i uradili, sve više vidim te rezultate. A vama hvala što vidim da postoje ljudi koji poštuju rad, koji poštuju marljivost, koji poštuju poštenje i koji poštuju energiju. O našim političkim protivnicima primetili ste i ne govorim. Ne govorim zato što sam se trudio 2 meseca da čujem jednu pametnu ideju. 2 meseca sam se trudio da saznam nešto od njih. Reći ću vam zašto. Svuda pokušavam nešto da naučim. Nešto naučim od Šimona Peresa u Jerusalimu, nešto naučim od Roberta Fica u Bratislavi. Od njega sam naučio ove vaučere za naše penzionere, za turiste. To sam video u Slovačkoj pa smo primijenili u Srbiji. Pokazalo se kao ispravno. Nešto oko poreza, kako da neke poreze smanjite, da prikupite isto novca, naučio sam od Viktora Orbana. Svuda nešto naučite. Ali od ovih naših u ova 2 meseca ne samo da nisam imao šta da naučim, nisam imao šta da čujem. Jedini njihov plan je Vučić u pederu i tu se završavaju svi njihovi programi i sve njihove ideje za budućnost Srbije. I ništa drugo pod milim Bogom. Nije mi da se pravdam, samo da imate u vidu da su čak i to slagali. Dame i gospodo, dragi prijatelji, pošto smo uspeli da uredimo javne finansije, neki me kritikuju što volim Nemačku. Ja volim Srbiju, ali volim nemački princip rada, discipline i odgovornosti.
E sad, šta je to kada govorimo o platama i penzijama? To znači dižemo našu ekonomiju. Prošle godine smo imali plus 0,8, iako su govorili da ćemo da budemo u minusu. Ove godine ćemo da idemo na više od 2% rasta bruto domaćeg proizvoda. Sledeće godine idemo na više od 3%. 2018. više od 4%. To je taj dinamični rast koji nam donosi bolji životni standard. I reći ću vam šta to znači. Dakle, kad su nam pričali da nam je sve idealno, da vi znate, dragi građani Užica, kad su nam govorili da je sve dobro, imali smo minus 3,6 2009. godine, minus 1,8 2011. godine. Dakle, mi smo tek 2013. negde se vratili na nivo 2009. Sada imamo, lopovi nego šta, sada imamo, ali mnogo gore od toga. Znate, za lopovluk ima lek. Imate optužni akt pa u zatvor, ali za neodgovornost, neozbiljnost i za laž teško se nalazi lek i teško nam je da posle toga sve to izlečite, jer je rak u poodmakloj fazi. Ne možete više lako da ga lečite kao što je bilo moguće na početku. Ja želim, da biste me razumeli, da taj naš rast bude siguran, da bude čvrst. Ne treba nam da bude brz. Neću da kupujemo glasove, neću da kupujemo poverenje. Ja mislim da to ljudi vide. Sve svetske institucije nas hvale. Uspeli smo da odbranimo zemlju u Ujedinjenim nacijama. Uspeli smo u UNESCO-u. Uspeli smo kada nam je Hrvatska uvodila sankcije. Uspeli smo u roku od 4 dana da pobedimo. Uspeli smo sada da im se suprotstavimo. A to smo mogli samo zato što smo bili snažna i jaka država. Zato što smo imali jaku vladu. Ja želim da taj naš rast ide postepeno, ali čvrsto i sigurno. Da to ne budu lažni koraci od 7 milja, nego da to budu koraci čvrsti, temeljni od po milju, ali da svi vide da nema nazad, da Srbija ide samo u bolje, da Srbija ide samo napred. I to je ono što želimo i to je ono što možemo kao zemlja. Oni su mi govorili, kada smo doneli odluku da obnovimo sve škole, bolnice, domove zdravlja u Srbiji, i svaku školu i svaku bolnicu u čitavom Zlatiborskom okrugu ću da posetim. Do sada sam posetio 42 objekta. Želeo bih, ako dobijemo narodno poverenje, da obiđem 1000 objekata ove godine. Hoću da obiđem svaki WC, da vidim da bude čist i uredan za našu decu i za naše stare. Hoću da vidim uredne prozore, uredne plafone. Hoću da ljudi znaju šta plaćaju državi kada plaćaju. I oni meni kažu, kako se zove onaj stručnjak, onaj Živković, kaže on, Vučić je premijer za WC. Jes. Ja sam, prijatelju, premijer za WC, ali čiste i uredne, za razliku od vas gde ste vi premijeri za poljske WC koje ste ostavili našoj deci. I u tome je velika razlika između nas. Razlika je... Ne zaboravite, ljudi, ne zaboravite samo da smo se naslušali u ovoj kampanji raznih patriotskih pridika, onih koji bi nas doveli do bankrota i gladi u roku od 3 meseca, koji misle da nam ne treba saradnja sa Evropom. Ako smo kod saradnje sa Rusijom, a ja sam u poslednje 2 godine 6 puta bio sa predsjednikom Putinom. Da vidim, oni ga nikad nisu ni videli. Ja sam u 2 godine 6 puta bio. Pa šta je to? Izgleda će oni Putinu da objašnjavaju ko je dobar, a ko nije. Putin ne zna, pa će oni da ga nauče. Veliki rodoljubi da nam drže pridike. A protiv su fabrika u Srbiji. Oterali bi strane investitore. Ovom jednom ne valja IKEA, a ovom drugom ne valja Beograd na vodi, a ovom trećem ne valja Teklas. A na šta to liči? Da oterate fabrike i da nam ostavite ljude bez posla. Nećemo vam dozvoliti, zato što patriotizam jeste i koliko ćemo da sačuvamo našu državu, da je volimo i bodrimo i štitimo, ali i koliko ćemo radnih mesta da obezbedimo, koliko posla za naše ljude, jer naši ljudi moraju da ostanu da žive u svojim kućama, a ne da žive od velikih reči. Mnogo su nam važnija dobra dela od njihovih teških
uvredljivih i velikih reči. A kao što vidite, mi teške reči nemamo. I hoću da ih, kao pristojna Srbija, kao normalna i moderna Srbija, hoću da ih kao takva Srbija pobedimo. U čistoj, najčistijoj kampanji. Nema naših spotova protiv njih, a setite se kakve su spotove pravili 2012. godine. Najprljavije moguće protiv Tomislava Nikolića. Mi to ne radimo. Pričajte o nama sve najgore, mi ćemo o vama da ćutimo, jer o vama samima vi najbolje pričate. Mnogo bolje nego da mi bilo šta kažemo. Vidite, ja sam nekoliko puta govorio zašto je mnogima potrebno da imaju slabu vladu Republike Srbije. Potrebno je iz nekoliko razloga. Potrebno je mnogim tajkunima i političarima u Srbiji koji su izgubili svoju dominaciju, svoju moć, mogućnost da kradu i pljačkaju kako su krali ranije. Objasnit ću vam kako je taj sistem najčešće funkcionisao. Imate tajkune i političara. Ovaj je tobože veoma uspešan u biznisu, a ovaj je mnogo pametan političar. I imaju banku koja je državna i političar kaže tajkunu ti traži 20 miliona evra, izmisli da to tražiš za neki biznis. Ovaj traži 20 miliona evra, onda političar pozove predsjednika izvršnog odbora banke i kaže ovo me odobri 20 miliona. Ovaj kaže kako da mu odobrim kad nema pravog biznis plana, kad nemam kolaterale, nemam obezbeđenje, nemam nikakve garancije za taj novac. On kaže nema veze, daj mu na ličnu menicu. Našio mi ga Đura, ni da šta mu daj 20 miliona evra. I da mu 20 miliona evra, on izvuče 3 miliona evra, vrati političaru, ovo spiska, a ti narode na kraju svake godine plati 500 miliona evra za Srpsku banku, Agrobanku, Privrednu banku, kako god hoćeš, kako god hoćeš. E, takve su pljačke bile. E, takvi hoće slabu, a ne snažnu vladu. Slabu vladu hoće i neki u regionu. Zašto oni podržavaju različite šovinističke snage u našoj zemlji? Pa takvi im najviše odgovaraju. Jer onda mogu da upere prst u Srbiju i da kažu pa gledajte kakva je Srbija. To nije Srbija lepa, umivena i pristojna. Pa jesmo vam govorili da je Srbija takva? Otarasi se svete takve Srbije. Ima takvih u regionu. Ima i onih u svetu koji bi želeli da Srbija bude slaba kada razgovara o Kosovu i Metohiji u Briselu, da ima slabu vladu, jer uvek, kao u lutkarskom pozorištu, na povodcu mogu da izvuku neke od tih političkih stranaka i da kažu i pokažu niste nas dovoljno slušali, sad ste gotovi. Zato hoće i zato žele slabu vladu. Žele vladu koja ne može da zaštiti Republiku Srpsku. Žele vladu koja ne može da pomogne našem narodu, ama baš nigde. E, zato nam je potrebna jaka i snažna vlada. Zato nam je potrebna vlada koja ima podršku naroda. Vlada koja može da obavlja najteže moguće zadatke. Zato nam je potrebna vlada koja će da omogući da nam i plate i penzije rastu, ali na zdravim ekonomskim nogama. Oni kažu, smanjili ste nešto, ali ne kažu vam nešto drugo. A ne kažu vam da ne bi bilo ni plata ni penzija, da je još trajalo 6 meseci bez provođenja teških reformi, jer su tako unakazili državu. Unakazili su nam državu. I neko je morao da bude hrabar i da primi na sebe sve udarce. I da kaže, tuci narode, mislite da sam ja kriv, iako su nam oni državu unakazili. Ali danas imamo para. I danas možemo da plaćamo, da ne kasni ništa ni jedan dan. I polako ćemo da povećavamo i plate i penzije, da narod malo po malo bude sve zadovoljniji i da narod može nešto lakše. Ja vam ne kažem da će teći med i mleko, to nek vam pričaju lažovi. Nek vam pričaju lažovi da će putevi da nam budu posuti cvećem. Stručnjaci koji nisu u stanju da urade 150 metara u nekom gradu na trgu, a mi smo u stanju da uradimo 150 km autoputa. I onda kažu, a što se Vučić slika na 28 km autoputa? A 28 km autoputa morate da obezbedite 170 miliona evra. 170 miliona evra. A oni nisu u stanju da obezbede ni 17 miliona dinara. Ništa nisu u stanju da urade. Ali šta da radite?
neka oni svoj posao rade. Važno je da vi ljudi znate da je utakmica veoma neizvesna, da je u pravom smislu reči mrtva trka, da će bukvalno od svakog glasa da zavisi hoće li Srbija u prošlost ili u budućnost. I zato vas ja molim da izađete na izbore. Važno je da izađu svi na izbore. I oni koji glasaju za prošlost i mi koji glasamo za budućnost. Zato što time ojačavamo demokratski kapacitet naše zemlje, time ojačavamo naše institucije. Važno je da vlast bude legitimna, kogod to da bude. Ako nas budu pobedili ti koji bi zemlju da vode u prošlost, mi ćemo da im čestitamo. Onako kako pristojni ljudi to uvek rade. I nemojte da smetnete s uma. U jednom danu će da se ujedine. U jednom danu će da se ujedine. Videli ste onu lakrdiju na pijaci Đeram u Beogradu. Na jednoj laži, na osnovu jedne laži u roku od 2 sata su se ujedinili svi. I nikakve razlike među njima nije bilo. Tako će da urade ukoliko jedan glas budu imali više od nas. Video sam tu još neke kojima sam omogućio da budu u vladi, a da nije bilo potrebe za njihovim prisustvom u vladi. Video sam da i njima jedini rečnik i jedini plan i program za budućnost kako i koliko da me uvrede. Neka oni mene vređaju, ja njih neću da vređam, time bi govorio loše o sebi i o onome što smo radili u prethodne 2 godine. A oni neka i dalje tako dobro govore o sebi, čini mi se da i moja pomoć nije ni potrebna. Hoću da vas pozovem, dragi prijatelji, hoću da vas zamolim da na izbore izađete. Mnogo, mnogo je važan glas. Izbori nisu kocka. Izbori nisu igra. Izbori nisu nešto što se tek onako dešava, a ništa se neće promeniti. Mnogo toga se promenilo i mnogo toga tek mora da se promeni. Izbori su najvažnija, jedna od najvažnijih odluka koje donosite svake 3, 4 ili 5 godina. I zato vas ja molim da pokažete tu vrstu discipline i odgovornosti, da izađete na izbore. I hoću na kraju da vam se zahvalim na velikoj podršci, na ljubavi i poštovanju, na tome što ste bili uz nas i kada je bilo teško, na tome što ste verovali, i da smo radili stvari koje su bile dobre za našu zemlju i kada to nije izgledalo tako. Da vam kažem da sam svu energiju i sve što sam činio i radio u prethodne 2 godine mogao da imam samo zahvaljujući činjenici što ste vi imali toliku energiju. Moja snaga je bila vaša snaga. Želim da vam kažem veliko hvala na tome. Predano smo radili, ukoliko ukažete poverenje, marljivo i predano radit ćemo u budućnosti. Na izbore izađite. Sve najbolje vam želim, vama i vašim porodicama. Mnogo, mnogo, mnogo vas volim i poštujem. Živelo Užice, živeo Zlatiborski okrug, živela Srbija. Srbija pobeđuje. Ostani